Veruj mi, mnogo je, ljudi ne shvataju jednu stvar, pazi, ja to ne koristim kao neki izgovor sad da bi ja kupio nešto. Da. Ali ja sad gledam sad najiskrenije. Život je mnogo glup. I život je mnogo kratak. Ah, stvarno jeste. Mnogo glupa stvar, mnogo kratka, ljudi ga troše na mnogo retardirane načine. Da, da. I ja sad, pored svog truda koji sam uložio u ovaj posao, da ne smijem sebe da častim. Pa makar sve pare potrošio što imam. Ne smijem da se častim s opremom. Pa brate, kad sam počeo, mala web kamerica, nisam mikrofon imao, nisam slušalic imao, slušao sam na zvučnike. Pa sve ću pare da potrošim na opremu. Da, pa da. Ovaj posao mi je to dao, zaslužio je sve pare da potrošim. Ne za sebe, nego za njega, za posao, za YouTube i za publiku. Zaslužili su da sve pare dam da što bolje stream izgleda. Pa makar otišao, izbušio zid ovaj i stavio 105 mm 1.4 na 20 metara od mene, nek me snima, nek bude zamućeno, nek se krave iza mene jebu, neće ništa se vidi. I treba. Eto. I treba. Jo. Jer zaslužuje ovaj posao, tako je. E,